U Aranđelu se danas najpre održana sednica štaba za vanredne situacije i posebno sledeće zasedaće još do srede. Koji su zaključci, pitamo predsednika opštine i komandanta štaba Bojana Radovića. Pa svakako kad pogledamo i 2014. godinu i sada 2018. primetit ćete da se dosta toga menja kad je u pitanju naša klima, padavine koje su najobimnije u poslednjih nekoliko decenija i to je pokazalo određene slabosti koje imamo kad je u pitanju naša atmosferska kanalizacija, naši slivovi, vodotokovi. Imali smo i vanrednu skupštinu nedavno i dosta se pričalo o vodotokovima. Ja ću vas podsetiti da to u nekom prethodnom periodu nije bila takva tema, verovatno zato što se nisu dešavali takvi problemi, odnosno nismo imali ove probleme s poplavama. Svakako da ova novonastala situacija nameće i neke nove obaveze, odnosno nov način rada. Ono što je jako bitno da postoji veliki fond, negde oko 30 miliona evra kad je u pitanju rešavanje problema slivova i mi smo ušli u to finansiranje od strane Kancelarije za javno ulaganje. Da podsjetim, vodotokovi prvog i drugog reda, koji su jako bitni, vodotokove prvog reda uređuju uglavnom Republika, a vodotokove drugog reda smo odgovorni mi da sređujemo. Međutim, mi ćemo sada, kad su u pitanju vodotokovi prvog reda, naravno dobiti pomoć od Republike, oni će raditi Srbija vode, a sa druge strane, kad su u pitanju vodotokovi drugog reda iz tog velikog fonda, koji je nekoliko desetina miliona evra, biće nama odobreno oko, ja mislim, negde oko 1.500.000 evra za uređenje sliva, znači većeg dela, znači problema koje imamo kad su u pitanju slivovi u našoj opštini i pokušat ćemo da uradimo jedan veliki projekat, koliko god je to moguće, a to je Vukovića potok. Kad govorim uređenje rečnih korita, ne mislim samo na čišćenje rečnih korita, mi ćemo dosta raditi kad je u pitanju čišćenja rečnih korita, govorimo o uređenju, šta to podrazumeva? To podrazumeva da ispred mostova radite oblaganje rečnih korita, da radite ona neophodna krila, da radite prepreke kako mostovi ne bi bili opterećeni, zapušavani, jer sada su najveći problemi kada su u pitanju ovih naših šest mostova koji su, moram da kažem, zbrisani, bukvalno ne postoje, kad vidite, to su samo ruševine, prosto nevjerojatno kako izgledaju. Najveći problemi su nastali zbog svog to krša, drveća, loma, koji je došao, pa čak i negde gde su bile deponije. Tako da, kažem, to je i zaključak štaba sada bio, da krenemo zajedno sa Republikom na uređenju vodotokova prvog reda i drugog reda. Još jednom da napomenem da su to stvari koje nisu rađene u prethodnim decenijama, ne godinama, nego u prethodnim decenijama, da su to potrebna ogromna sredstva. Sa druge strane, Kancelarija za javna ulaganja će nam pomoći i oko saniranja mostova. Mi u ovom trenutku imamo šest jako oštećenih mostova, to je dva u Jeloviku, Lekiće kraj i ka Vukasovcima, ti mostovi su znači u potpunosti srušeni, zatim imamo oštećen most koji takođe nije u potrebi u Bosuti, znači jedan most, takođe ćemo raditi preko Kancelarije za javna ulaganja. Za četvrti most ćemo raditi tehničku dokumentaciju, to je most od Bukulje pa prema Vukasovcima, takođe je srušen most, i dva mosta u gradu koje ćemo raditi iz naših sredstava, a to su most kod Česmice, popularno koji nazivamo, i most u Stevana Sremca. Oba mosta su oštećena i nisu u upotrebi. Tako da, kažem, ovih šest mostova ćemo zajedno sa Republikom sanirati, odnosno Kancelarijom za javno ulaganje, s tim što će Kancelarija za javno ulaganje svakako podneti mnogo veći finansijski teret. Ono što je jako bitno, moram da napomenem, a to je da će nam biti odobreno negde oko 1.000.000 evra za rešavanje problema kada su u pitanju vodovod i kanalizacija. Mi ćemo videti da li možemo da uradimo i deo atmosferske kanalizacije, da pokušamo da rešimo jedan veći deo problem kad su u pitanju rešetke koje imamo, da ih znači saniramo, da postavimo nove, da kroz ovaj projekat uradimo i tu sanaciju, tako da kažem, dobro je što imamo velika sredstva, veliku pomoć iz Republike, a posebno ćemo da pošaljemo zahtev Vladi Republike Srbije za nastalu štetu u ovim poplavima koju saniramo iz naših sredstava, jer ova šteta definitivno višestruko prevazilazi naš budžet, ogromne su znači štete, tako da vidjet ćemo koliko ćemo biti u mogućnosti, odnosno koliko će Republika moći da nam odobri iz rezerve, a sa druge strane da vas podsjetim da smo dobili 10 miliona dinara da krenemo polako, znači koliko je to moguće, lokalna samouprava može da obešteti u nekoj meri naše sugrađane, svakako da Vlada Republike Srbije kad donese uredbu kao što je donela uredbu za prethodnu elementarnu nepogodu, ona to radi u mnogo većoj meri, jer su mnogo veći i finansijski izvori.
za sada se govori o tom đubrivu, već je bilo, znači, napomene, ali ajde sad čekamo još definitivnu odluku koju će nam dati Ministarstvo poljoprivrede. Ono što sigurno možemo znati, što sigurno možemo da kažemo, to je da je doneta uredba za štetu koja je nastala na stambenim objektima. Postoji 6 grupa, o tome sam već pričao na Skupštini, a vezano za poljoprivredu i za Ministarstvo lokalne samouprave očekujemo još neke odluke, pa ćemo vidjeti. Opština je uputila javni poziv građanima da prijave svoju štetu. Da, pa jednostavno, kad se dešavaju ovakvi problemi, ako ne uvedete na vreme, ja moram to da kažem, tako funkcioniše sistem, ako ne uvedete vanrednu situaciju, ne možete da tražite štetu od Vlade Republike Srbije, ne možete da tražite pomoć. Isto tako, naši sugrađani ne mogu da traže kasnije odštetu ukoliko nisu podneli zahtev. Naravno, još jednom kažem da ćemo vidjeti koliko je to moguće u skladu sa stanjem u lokalnoj samoupravi ili koliko može Vlada Republike Srbije da pomogne. Svakako da ne može neko očekivati ako je u podrumu držao šećer ili brašno, dobio odštetu, jednostavno to nije realno i racionalno, ili neke mašine i tako dalje, one moraju da se osiguraju, znači kod osiguravajućih kuća, a zna se šta može lokalna samouprava da pomogne i što je logično, a to su znači oštećeni porodični objekti, gde su znači neophodno poboljšati uslove za život i neki poslovni objekti gde eto može u nekoj meri lokalna samouprava da pomogne. Danas je održana i sednica opštinskog veća, to su odluke koje su vezane upravo za saniranje štete. Znači, na sednici veća usvojen je finansijski plan za rešavanje svih ovih problema nastalih u poplavama. Mi, pored toga što smo imali vanrednu situaciju i vanrednu skupštinu, pokušavamo što je moguće više da poštujemo procedure, tako da moramo da usvojimo finansijski plan da bi krenuli sa ovim radovima. Kažem, radovi koje radi lokalna samouprava višestruko su manji nego oni koji će doći iz Vlade Republike Srbije i ovom prilikom ja se zahvaljujem i Kancelariji za javna ulaganja i Vladi Republike Srbije i samo da vas podsjetim da pored svih ovih problema, naša lokalna samouprava nastavlja sa velikim, velikim investicijama. Ja ću vas samo podsjetiti da se upravo završava sala, odnosno hala voca, da će negde oko blizu 1500 naših đaka početkom septembra imati normalne uslove za obavljanje fizičke nastave, da će naši klubovi imati termine u jednoj novoj, rekonstruisanoj, energetski efikasnoj hali, znači vrednost je 50 miliona dinara, da završavamo poliklinički deo, da nam je stigao skener, moram da kažem i jedan apsurd, a to je da čak moglo desiti da nam taj skener bude i poplavljen koji se nalazi u rekonstruisanom donjem delu, ali eto, kažem, imali smo sreću da je sačuvan skener koji smo čekali i tražili 5 godina. Završava se, kažem, poliklinički deo, sve će to biti otvoreno početkom septembra. Dobra vest je da smo iza bolnicu, pored rekonstrukcije odobrenih sredstava za rekonstrukciju, dobili sredstva za novu opremu. Ukupna vrednost rekonstrukcije, kompletne rekonstrukcije bolnice, znači ne računajući poliklinički deo, bit će negde blizu 10 miliona evra. Znači to su istorijske stvari. Odobren nam je projekat škole Milan Iličića već ranije, negde oko 70 miliona dinara, ali definitivno je, pošto svaki projekat prolazi kroz određenu reviziju, jer Evropska komisija, odnosno Evropska i Svetska banka imaju određene standarde, tako da svaku školu kad rekonstruišete morate da uradite i igralište i ogradu. U potpunosti je revidiran projekat škole Milan Iličića stari i on je vrednosti negde oko 70 miliona dinara. Očekujemo da bude revidirani projekat kad je u pitanju Svetolik Ranković, neka investicija, a znate da smo uradili krov za blizu 20 miliona, bit će negde oko 150 miliona dinara, rade se tribine, igralište, sala se potpuno rekonstruiše, škola, znači sala će biti u standardima FIBIN, kako mi to kažemo, parket, znači prema FIBIN-im standardima. Tako da, eto, pripremat ćemo projekte za još 3 škole, zaista očekuje nas puno toga, završava se i glavna ulica, nadam se da će se uskoro privesti kraju, mnogo toga nas očekuje, ali kažem, pričat ćemo projektu po projektu kako bude išlo, očekujemo velika sredstva, kažem, iz raznih fondova, za puno projekata smo konkurisali, tako da ja se nadam da će ovo biti jedna uspešna godina kad je u pitanju infrastruktura. Nažalost, eto, ponekad ne možete planirati vreme, ali prevazit ćemo.